ukoliko Rusi budu, da kažem, spremni da nam nemilosrdno uzvrate, mi ćemo onda imati 100%. Onda ćemo imati 100% tržišnih cena, ići ćemo na futurese i crno nam se piše. Ali nije to jedina mera. Rusija može preduzeti još određene mere. Mi imamo ugovor o preferencijalnoj trgovini sa Rusijom, koju praktično i ne koristimo zbog pritiska Evropske unije. Evropska unija nas ozbiljno ograničava u svemu tome i nameće nam i svoja pravila i odsustvo carinskih barijera. Mi imamo jednostavno problem sa uvozom iz Evropske unije. Mi znamo da nam je... da su zemlje Evropske unije naši glavni trgovinski partneri, a do koje mere to nama ne ide nikako u interes, govori podatak da je samo u prva dva kvartala ove godine deficit trgovinskog bilansa u Srbiji bio 6 milijardi dolara. To je strašno. U prethodnoj godini celoj deficit je bio 7 milijardi, a ovde je samo u prvih 6 meseci skoro toliko. Do kraja godine on može da ode na 12, možda i više milijardi. Šta mi imamo ovde kao problem? Dvostruki problem. Jedan problem je, naravno, uvoznički lobi. To su oni koji imaju određene privilegije da rade šta hoće na tom tržištu uvoza i izvoza. I drugo je to problem sa Evropskom unijom, koja nas pritiska da sprovodimo ta neka pravila nametnuta, iako mi nismo član te metadržavne tvorevine. Mi imamo ugovor o preferencijalnoj trgovini sa Rusijom koji se jako malo koristi, ali on opet nama nešto znači. Jer u situaciji, ako bi Rusija htela da uzvrati, pored tog gasnog aranžmana koji bi, naravno, odmah bio mnogo, mnogo lošiji po nas, Rusija takođe može da obustavi izvoz mnoštva naših proizvoda, jako puno se izvozi naših poljoprivrednih proizvoda u Rusiju, dosta naših i malih, i srednjih, i većih proizvođača poljoprivrednih. Poprilično zavisi od izvoza u Rusiju. Rusija je jako dobar kupac što se tiče naših poljoprivrednih proizvoda i iz tog razloga ja i žalim što nam je nedopušteno, to otvoreno kažem, nedopušteno da više i ozbiljnije trgujemo sa Rusijom, jer mi, pre svega u sferi poljoprivrede i agrara, da kažem agrara, jer Rusi i proizvode ove lake industrije prerađivačke povezane sa poljoprivredom, to jest sveukupno gledano agrara, isto rado kupuju i Rusi su jako dobri kupci, Rusi ne prave mnogo pitanja oko cena i recimo koliko je to tržište veliko, koliko je ono značajno, govori to da mi jednu Moskvu koja ima zvanično 12, a možda ima 15-16 miliona stanovnika nezvanično kroz Moskvu, kao kroz protočni bojler, prolaze i ljudi koji se tu ne prijavljuju i žive neprijavljeno. Moskva ima 15 miliona ljudi, da se ne lažemo. Dakle, celokupna proizvodnja naše poljoprivrede ne bi mogla da zadovolji ni pola jedne Moskve. Koliko bi to tržište za nas bilo značajno? Evo, navešću recimo do koje mere rusko tržište, čak i za zapadne privredne subjekte, bitno, koji su bili prinuđeni zbog političkih metoda da napuste rusko tržište. Tvrdi se da je negde oko velikih, 200-tinak velikih korporacija, onih najvećih, kao što su Audi, BMW, sve nemačke firme su gotovo napustile. Sve, apsolutno, naravno, i američke firme, recimo i McDonald's, pa onda Starbucks i šta znam, ima toga puno. I ozbiljnije firme kao što su Acer iz IT sektora i Asus, ima mnoštvo firmi. Neke su ograničile svoj rad, njih negde oko 40-ak, oko 180 ih je definitivno napustilo, a oko 40 i nešto ograničilo. Što mu dođe na isto? I pogledajte šta sada rade te firme sa zapada. Oni traže nekako za obilazni put da se na rusko tržište perfidno vrate. I šta rade? Samo u poslednjih par meseci te velike međunarodne korporacije, koje nisu vezane za zemlje, za njih određena zemlja, nije toliko bitna, ali da sad ne skrećem, nego da kažem suštinu. Počele su da se, pod navodnicima, kako ja to kažem, naseljavaju u Kazahstan. Samo su vlasti Kazahstana u poslednjih par meseci dobile 300-tinak zahteva, 300-tinak kompanija za otvaranje delatnosti u Kazahstanu, gde su kazahstanske vlasti predložile čak da se napravi satelitski grad pored Alma-Ate. Ili Almatija, kako se po novome zove, ja ga i dalje zovem Almata, meni je novi naziv malo stran, nisam navikao na to. I predlažu da se napravi satelitski grad, inače Almata je malo te ne veštački grad, ali da ne ulazimo sad opet u to, da ne širimo priču, da se napravi satelitski grad
pored Almate, gde će biti smeštene te korporacije koje nisu tu došle zbog jednog bednog, malog tržišta od 12 miliona ljudi, već su ušle tu iz dva razloga. Da na perfidni način ponovo sarađuju sa Rusijom preko Kazahstana, gde će Kazahstan da trlja ruke, ono kaže kad se dvojica tabaju treći koristi. Druga stvar, da koriste privilegije Evroazijske ekonomske unije, koja daje mnoge prednosti za poslovanje i na taj način dodatno učine sebi dobro u poslovanju, da kažem, ono, možda čak i povećani benefit na neki način. Zašto ovo sve govorim? Do koje mere je rusko tržište čak i zapadnim kompanijama bitno, a kamoli nama, ovako malo? Dobro, naravno, 140 miliona stanovnika. Naravno, zato hoću da vam kažem, posledice takvog jednog političkog poteza mogu po nas da budu katastrofalne. Mi inače ovde imamo i finansijske i ekonomske probleme. Ne znam koji su veći, da li finansijski, da li sami ekonomski. Mada su oni naravno isprepletani, finansije su deo ekonomije. Ali ja volim ipak da se na neki način malo uže fokusiram na finansije, pošto su one krv ekonomije. Mi imamo problem i sa jednim i sa drugim, i sa ekonomskim poslovanjem i sa finansijama. Da rezimiramo samo što se gasa tiče, dakle, sve je na politici. Ekonomski mi i dalje možemo da računamo na povlašćenje cene gasa u ovom statusu quo za sada. Ako politički odluku promenimo, svrstamo se uz Evropsku uniju, onda nas čeka ili sudbina ostatka Evrope, ili, ne daj Bože, sudbina Moldavije. Pa pre sudbina Moldavije. Pre sudbina Moldavije. Smo mi Moldaviji sličniji nego Nemačkoj. Tu ćete se složiti. To ne mora da se eksplikacije nikakve daje. To je jasno. Dobro, mi smo ipak kandidati za Evropsku uniju. Oni nisu. Možda bi nas Evropska unija malo više zaštitila nego Moldaviju. Znate koliko je Turska već kandidat za... Da, specifičan slučaj. Pa i mi smo specifičan slučaj, priznaćete.